mislim da na reprezentativnom nivou ni jednu ekipu nije jednostavno pobediti, da u svim fazama igre moraš da budeš dominantan, a i dobro je nekada, pošto mi se ne zadovoljavamo da kažem samo pobedama, nego kada može iz tih pobeda da se analizira i prave koraci prema napred. Sam cilj ove nedelje i ove ovo okupljanje bilo da su ovo prava dva kola kvalifikacije, smo 4 boda, što smo i ostvarili. Ima novinu u reprezentaciji, vidi se to jedinstvo, vidi se ta neka želja, ne znam kako da vam kažem, znači vidi se napredak. Eto, to je. A rezultati, mislim da će igra i sve što je prasito doći vremenom, jer mi smo tek eto oko 7 dana zajedno, sad ne znam koliko, 5-6 treninga.